Kao što znate, danas snimamo novu epizodu, Danas snimamo nešto novo, sasvim, brate, neobičajeno, kao što znate, Clash of Clans. Znači, kao što znate, prvo bih hteo da kažem situaciju, a to je da sam uzeo novi skin za kraljicu. To je uglavnom ova kraljica, sad ću da vam pokažem skin, to je Warrior Gwen. Znači, ovo je jedan od primjerka koje koštuje 11 evra, bukvalno, bože moj, bukvalno, brate, ono. Ali šta ćeš, mora se zaraditi malo para, ovo ono radi se, sada da javim ekipi da se snima. S za JT, poza Z za JT. To prvo da obavestim ljude, sad ovako. Znači, idemo prvo da vidimo naš var. Znači, naš var nije nešto ono posebno jak, ali mogu da vam prodajem par trikova kako, na primjer, to ide u našem klanu. Ovako, u prošlem varu i u ovom varu sadašnjem imali smo jedno par malih problema. Evo, sad ćemo da vidimo to. Ovako, klasiko Madrid baki. Imali smo 3 pobjede zaredom i 1 gubitak, nažalost. Kikao sam sve igrače koji nisu napadali. Ovako. Bukvalno su nas sve pokosili, porazili, uništili, nakazili, ovako. Ovako, da li imamo nešto pozdrava kao pozdrav za Šedu, ja sam Suban odavno, kaže, pa dobro, na čatu baš danas i nema ništa posebno, ovako, Ihmad isto sada u ovom trenutku snima, tako da ono, baš mi je drago čim sam saznao. Znači, ovako, evo, nema veze ko nije pozdravio, ali pozdravit ću ih ja u klipu da ispoštujem svoju ekipu iz klana. Pozdravio bi tu Šeda, Tornada, pa koga imamo još ovdje. Kao što znate, kupio sam i ovaj, kako se zove, challenge, nemam pojma, ovo što treba, onaj Gold Pass. I tako da donacije su bukvalno jedan game, bukvalno, znači uzeo sam onaj novi skin za Guardiana, evo to je u prilike ovaj ovdje. Nije bio nešto posebno skup, usput da podsjetim ekipu, uspio sam da uđem u Titanic za 2 dana bukvalno, znači to je bila brza, znači strašni napadi, sve najbolje, ali sada protivnici nisu bili nešto blagi, tako da vidimo najjači, nije loše. Dobro, ekipa tu, ajde, gledat ćemo neki napad ovdje, odgledat ćemo neki napad od člana ekipe, evo napašću Šoru, imam elektro zmaja ovdje. Dobro, ovo je moja stara baza, kao što znate, dugo je nisam koristio zato što sam odavno prešao na TH10. Pre toga mogo bi da pokažem strategiju kako se napada ova baza, mada je sad mnogo sam jači nego pre, ali ajmo da pokušamo čisto onako. Dobro, ova baza nije baš toliko jaka sada kad sam TH10, mnogo je lakša. Elektrozmaj će ovo da reši, ekipa mi je tu najjača najjača ekipa. Ako hoćete znate za donacije, stvarno se klan, znači, za kratko vreme poboljšu na nivou. Dobro, idu ratovi zaredom, ali fali nešto malo jače. Bukvalno Elektrozmaj je uništio sve živo ovdje. Danas nećemo izgleda da špioniramo nijednog igrača, bukvalno ćemo gledati, bukvalno ćemo malo vežbati, gledati igrače, Bleja sa ekipom i tak to. Voleo bi sad kad bi ovdje mogao 3, ali samo ću 99% da uzem zato što da ispoštujemo Šedu. Šedu, jedan veliki pozdrav i hvala ti, brate, za ovakav lepuškav napad što si mi ovdje sredio, da me središ. Bukvalno ova kraljica, ona nije nešto ono pretjerano jaka, ali strašna je. Strašan je skin, bukvalno nisam uzeo 3, nešto sam loše odradio. Dobro, onda, ako budete htjeli još koji napad da odgledate ovakav slobodno, daj, brate, slobodno lajkujte, subajte ga, nemoj bez subova i lajkova da prođe ovo nekažnjeno, Dobro, bukvalno mogu da se pohvalim, zato što kraljica me bukvalno zbasila.
Bukvalno je sav posao kraljica odradila, ja ne mogu da verujem, ovo stvarno loše napadam, bože moj. Ali zato, mislio sam da neću 3, ali bukvalno ono, odjednom samo 3 zvezdice, brate, wow. Šta je, brate, ovo, znači ovo je bila stvarno nezaustavljiva baza da sam se zeznuo. Nisam obratio pažnju na ovog golema ovde. Evo ga, napad je bukvalno otišao u 3 pravca po 3 zvezdice. Znači, rekao sam da ću uzeti 99%, neću više. Osim ako, evo ga, to je to, 99 zvezdica, ovo je 3, poštedit ću šedo, zato što mi je jedan član ekipe koji ne može to da se ono odradi baš svi napadi perfektno. Evo, sada vidimo. Pale, brate, Realu, evo 99%, to je bilo znači jedva. I ja mislim da evo ovako, ko ne zna šta je Gold Pass, slobodno lajkujte i pokazat ću vam na sljedećem video skinovi kako to funkcioniše. Ovako, imam 7185 gameova, nešto sam se baš namučio da ih skupim recimo i tako to, ali za sada aktivirao se klan što se tiče mene i ekipe, 70% je aktivnih sada igrača ima što se tiče Clan Gamesa. Ovdje smo baš ono odradili perfektno, evo ovako, Straja Max isto napada, Dane, dobro, da 24 njih je dobro rešilo, taj ga ostali svi imaju po 0 od 50. Ali dobro, to će se privremeno srediti. Tako da, ljudi moji, vidimo se do sljedećeg klipa. Pozdrav!